Gospodin Čelar, prošlo je sve ovo što je prošlo. Vidim ponovo i dobru atmosferu i petak veoma brzo dolazi. Malo pre sam razgovarao i sa Strahinjom i on je baš rekao to što očekujemo, da damo 110%. Čekamo tih 110%. Bilo bi lepo. Mislim da je vreme i sigurno da momcima nisu prijali ovi loši rezultati iz prethodna dva kola. I da žele da to pokažu, to se vidi i na treninzima. Mi očekujemo da u tom naboju s tom energijom izađu u petak i jednoj probuđenoj ekipi Dinama koja ima svoje kvalitete u vidu sugrađana vašeg Željka Dimitrova i još nekoliko kvalitetnih igrača koji su za nivo Superlige, koji su tamo već duže vremena, da sigurno imaju svoje ambicije u Pirotu. Međutim, to je protivnik s kojim mi možemo da igramo, s kojim želimo da igramo i protiv koga želimo da pokažemo bolju, energičniju predstavu nego u prethodna dva kola. Čitam komentare. Mnogi od onih koji gledaju utakmice kažu da Radnička igra dobro. E sad, treba nadograditi, ja smo prošli put razgovarali, i ta energija, ali i završnicu. Pa jeste, evo Marko se vraća večeras, bit će u konkurenciji za ekipu, završio svoje obaveze u reprezentaciji i sigurno da je on profil igrača koji donosi nama prednost. Navikli smo u prvih nekoliko kola sa njim, nije nam bio na poslednjoj utakmici. Očekujemo da upotpuni konkurenciju i da to što vi kažete, da ekipa izađe energičnije i sigurno da pokaže više na utakmici. Talenat i kvalitet nije sporan za ovu grupu, samo je stvar toga da ova grupa i u prethodnom prvenstvu imala svoje cikluse kada je bila na višem nivou i nižem i kao takvi smo osvajali bodove, tako da verujem da ćemo se vratiti u dobar ritam. Jeste, dolaze sad dve utakmice ovde, treninzi, međutim vidim da uvek imate po neki detalj koji morate da rešavate u hodu, da li je to štoper, generalno bonus igraču. Pa jeste, još ima 20... Da se ova deca koji su mladi ne osete povređeno, ali nažalost tu je problem. Pa dobro, nije sporno da bonus igrače treba i malo sačekati više i da je njima svojstveno i da prave malo veće oscilacije u formi zbog svoje mladosti i neiskustva i više grešaka u igri. To je pravilo koje sam ponavljam, koje je dobro za srpski fudbal, koje daje priliku mladim igračima i mi imamo određenu grupu bonusa koje možemo još da upotpunimo do kraja prelaznog roka i sigurno da će u klubu gledati da vide šta je to na tržištu, da li ima mogućnosti da se ta grupa momaka pojača sa još nekim kvalitetnim igračima. Da, ali vi ste tokom priprema planirali jedno, jeste. Da se onda odjednom dogodilo drugo. Izgubili ste nekoliko bonus igrača koji bi bili starteri, sigurno. Pa sad Želopojke ne pomažu, ali je to fakat. Jeste, u prethodnom prvenstvu nekoliko bonus igrača su bili standardni po svom kvalitetu, prosto su se izborili. Mi smo posegli za njima na početku priprema, želili smo da oni nastave ovde da naprave drugu sezonu kod nas. Međutim, i sami znate, usledili su pozivi iz njihovih klubova i oni su se vratili i što kažete, nema sada... Nema kukanja, nema alibija. Tako je. Što je to je? Tako je, sad ćemo iskoristiti igrači iz ove grupe i videti, pošto je još nije kraj prelaznog roka, da li ima još nešto slobodno na tržištu što bi moglo da se dovede. Strahinja kaže, što znamo, da je atmosfera dobra. Ja sam ponovo neku konstataciju imam svoju, da imate predobre momke, da su to momci koji nemaju neku drskost o kojoj vi ja često govorimo. Treba ih naljutiti, šali kažem, treba ih postaći da, evo već u petak. Da, probat ćemo, vidjet ćemo. Sve drugo imate, vraća se Marko, vidim Petrov je tu. Tu je Petrov, bio je, propustio nedelju dana, imao terapija, od juče je sa nama, radi punom parom i verujem da će biti spreman za početak. Tri boda. Ajde da vidim. Nekada Bog. Bilo bi lepo. Ajde, srećno. Hvala.